Vrtić Maslačak kompletno je preuređen u okviru projekta jačanje kapaciteta lokalnih zajednica za reagovanje na migrantsku krizu tokom 2017. godine. Američka agencija za međunarodni razvoj USAID i grad Kikinda obezbedili su novac za radove, napomenula je Stanislava Hrnjak, predsjednica Skupštine grada Kikinde, koja je zajedno sa predstavnicima USAID-a obišla kompletan prostor koji deca koriste. Ja ću vas kratko podsjetiti da smo 2016. na 17. godinu napravili dogovor sa USAID-om koji nam je pomogao pre svega da ovaj objekat adaptiramo, jer smo se kao lokalna samouprava pokazali kao izuzetno lojalni i agilni kad je u pitanju implementacija dece koji su migranti i koji su smešteni u migrantskom centru prema Banatskoj Topoli. Mi smo ponosni što smo u našem Bašeidu, jednom od najvećih sela Kikinske opštine, i danas da možemo da pokažemo da ovaj objekat i posle dve godine izgleda ovako kako izgleda, da je čuvan i da su uslovi za boravak dece izuzetni. Zadovoljstvo mi je što danas možemo da ugostimo i predstavnike Američke ambasade, jer prosto su to ljudi koji su došli da vide u kom je to stanju sada, šta je ono što mi radimo u ovom objektu, u kojoj meri deca migranata bivaju implementirana u vaspitno-obrazovni proces i šta je ono što bismo eventualno potencijalno mogli da učinimo dalje po pitanju ulaganja i poboljšanja i vaspitanja obrazovanja, ali i uslova za rad. Potpukovnik Boris Geršman, vazduhoplovni ataše Sjedinjenih Američkih Država u ambasadi u Beogradu, nije krio zadovoljstvo što je vrtić Maslačak u odličnom stanju. So far everything has been fantastic. The hospitality has been... Zaista je fantastično. Gostoprimstvo je predivno, objekat je prelep i napravljen je pre dve godine i zaista mi je drago što u ovako dobrom stanju se ovako dobro održava i čuva. Došli smo da vidimo kako izgleda unutra. Unutra je zaista divno, da je spolja, da li treba još nešto da se uradi, kako unutra, tako i spolja. Trebalo bi neke radove uraditi u ovom dvorištu po ovako divnom danu. Otići ćemo i da proverimo da li, vidjet ćemo koje su potrebe, a potom ćemo se vratiti u Beograd i vidjeti koji bi bili eventualni načini da se obezbede neka sredstva da bi moglo nekako se pomogne. Kikinda je otvorena za saradnju. Lokalna samouprava pokazala je da je profesionalni partner, jer je u roku urađeno sve što je traženo, a vrtić je adaptiran u najkraćem mogućem roku, dodala je Stanislava Hrnjak. Danas je, evo, s ovim prolećem novi dan i novi početak nekakvih planova koje pre svega mi kao lokalna samouprava imamo kad je u pitanju predškolska ustanova, svi objekti, evo i ovaj objekat u Bašeidu, a onda ćemo potencijalno na sastanku razgovarati dalje o tome kako se možemo udružiti, koji su to načini, šta su interesi obe strane, i ja se nadam jednom povoljnom rešenju, ja se nadam jednom novom lepom partnerstvu, tako da zapravo pokazujemo koliko smo mi otvoreni, koliko smo mi ta svetska evropska priča i koliko želimo da budemo u redu najboljih. U radove je uloženo 45.000 dolara. USAID je obezbedio 40.000, a lokalna samouprava 5.000 dolara. Na sastanku u gradskoj kući razmatrani su novi projekti i potencijalna saradnja koja bi vaspitno-obrazovni rad na teritoriji Kikinde učinila još boljim.